Svečanost povodom dodele diploma maturantima Mačvanske srednje škole održana je danas u sali Kulturno-obrazovnog centra u Bogatiću. Diplome o stečenom srednjem stručnom obrazovanju maturantima iz 7 odeljenja, 5 četvorogodišnjih i 2 trogodišnje smjera, uručili su Nada Jelesić, direktorka Mačvanske srednje škole i odeljenske starešine. Od 170 učenika koji su ove godine završili Mačvansku srednju školu, četvoro maturanata nosioci su diplome Vuk Karadžić, Emilija Tešić, Tamara Pandurević, Luka Vuković i Jelena Dragićević, koja je odlukom nastavničkog veća izabrana za đaka generacije. Poštovani maturanti, poštovani predstavnici lokalne samouprave, poštovani roditelji, koleginice i kolege, dozvolite mi da se obratim sa nekoliko rečenica. Kao prvo, zahvalio bih učenicima, kao i njihovim roditeljima, što su odabrali da Mačvanska srednja škola bude ustanova u kojoj će oni sticati svoje srednje obrazovanje. Maturanti, sigurno sam da vi iz škole nosite pregršt lepih uspomena, ali i znanja kojima ćete dalje krčiti svoje životne puteve. Takođe, graditi bolju i lepšu budućnost, kako svoju, tako i budućnost naše zemlje. Smatram da je to odgovornost svih nas prema našim precima i našim potomcima. Sigurno sam da ćete vi biti uspešni mladi ljudi, čime god da se budete bavili, da ćete osvajati nova znanja, sticati nova iskustva i da će vaša škola, odnosno Mačvanska srednja škola, biti ponosna na vas. Izgradite svoju budućnost onako kako vi želite, jer smatram da alate za takvu gradnju imate u svojim znanjima, svojim talentima i svoje neiscrpne sposobnosti da stalno i dalje učinite. Želim vam sve najlepše u životu, puno zdravlja, sreće, uspeha i nastavku školovanja. Ono što treba sada da uradimo jeste da pohvalimo Vukovce naše škole. Luka Vuković. Jelena Dragićević. I zato si omiljena. Tvoj trag je potvrdio granice do kojih učenik može stići i bit će snažan izazov onima koji dolaze. Nastavničko veće te sa ponosom čestita i želi još puno pomoći.
Ja sam Jelena Dragićević, učenik Mačvanske srednje škole. Proglašena sam za đaka generacije i osjećam se jako počastvovano. To su odlučili ne samo veće školsko, već i moji drugovi iz odeljenja, moj razredni starešina i svi koji su mi pomogli da dođem do ovog uspeha danas. Zahvaljujući njima sve ovo postignuto i drago mi je što sam bila deo ovog odeljenja i što sam delila đačke klupe sa njima, jer bez njihove podrške i njihove vere u mene i na tom takmičenju koje je i dovelo do ovoga, ja ne bi sada bila to što jesam i ne bi imala ove vredne poklone i ovo priznanje koje imam sada. Eto, to je ono što ću ja reći i još jednom se zahvaliti svima i poručiti im da ih volim puno. Thank you.
Teodora Tetiković. Anđelija Tatomirović. Emilija Tešić. Aleksandra Filipović. Tvoje odeljenje četvrto, pet. Dobar dan, odeljenje 4-5, tehničari drumskog saobraćaja. Razredom je ovo prva generacija, pa razredni mora da kaže neku reč. Bilo je dosta dobrih đaka, a još više je bilo dobrih, pristojnih i vaspitanih učenika. Dece, a sada nadam se i mladih odraslih ljudi. Zajedno smo rasli, dosta je bilo i nestašluka, moramo i to da pomenemo. Ali nestašluci su i sastavni deo odrastanja i pamtit ćemo te nestašluke kao lepe uspomene. Bitno je da nije bilo bez obrazluka. Još jednom moram da ih pohvalim sve i da im čestitam na uspešno završenje. Lazar Ljeličić. Prvi u nizu odličnih učenika, Dijana Veselinović. Jovan Vičentić. Petar Gagić je sprečan, dođe opravdan, ali moramo i njega da spomenem. Ilija Davidović. Marko Jevtić. Još jedan odličan učenik, Ivana Milošević. Anđela Mitrović. Teodora Nedeljković. Još jedan odličan učenik, Slađana Nikolić. Teodora Ostojić, takođe odličan učenik. Tamara Pandurević, takođe odličan učenik, Vukovac. Ivana Sinđelić, takođe odličan učenik. Jednom sve najbolje i izdržao je razred. Dobar dan svima, dragi maturanti, želim se najbolje u budućem životu. Molim odeljenje 3-4 trgovce da se pripreme da dobiju svoje diplome. Uroš Vojinović. Come on.
Bajić. Miloš Glušić. Teodora Dragićeva. Jovana Dakić. Marija Đukić. Marina Đukić. Nikolina Jerotić. Dragi maturanti, čast mi je i zadovoljstvo što sam bio deo vaše priče, jedne lepe priče. Odlazite samo iz školskih klupa, a iz srca nikada. A sada jagoda na šlagu, kuvari treće šeste. Dajana Aleksić. Valentina Bakić. Odličan uspeh. Luka Luković. Lukovac i odličan uspeh. Nenad Vuković. Nikolina Graovac. Miloš Dakulović. Jelena Dragićević, odličan uspeh, Vukovac i generacija. Jovan Drinić. Natalija Trivunović.